I dobar dan, dragi gledalci, evo nas, igramo GTA sam. Alo bre, dečko, moj kanal. Ja, brate, pa kaži nešto, šta čutiš koji kurac? Dobro, brate, ja ovdje igramo sa mojim drugom Bubom. Tu je on, car za sam. Kida, dečko. Gdje ćemo? Gdje hoćeš, brate, gdje hoćeš? Ovo se mlatimo s nekom. Ajde, brate, da nađemo tu neki. Ajde, ja imam pištolj, pumparku i mač. Opasan si. Stani Bubu ispred, brate, mene, da možda se vidiš. Brate, evo samo da nešto vamo, prevrnuo sam se, evo izlazim. Evo, čakam. Samo pravo. Ajde, dragi youtuberi, Evo ga, Buba skače. Ide Buba. Dragi youtuberi, molim vas za 100 suba. Molimo vas, ljudi. Mnogo bi nam značilo od vas 100 suba. Kad bi bare tih 100 mogli da skupimo. I onda poslije to lako ide. Bubo, ovamo, brate. Evo idem, brate. Zovi tamo ovi majmuni da će kovemo s njima. Ajde, će nađemo nekog. Upadaj, ajde. A ne, ajde, nema. Ništa, brate, sad se idemo većeš. u vojsku. A? U vojsku. Ma, nema od vojske ništa, brate, u Srbiji se vojska ukinula. Nema toga ništa, veruj mi. Aaaa, brate. Šta grunu? Ajde, brate, idemo. Čijemo s pljačkom nešto ono, zebancije. Nećemo sad, brate, čuo sam da je admin aktivan sad, tako da neću da im ovdje banuje sad. Da ne ovdje snimamo. Ajde kod Kolibe da idemo. Ajde, čekaj da uzmemo off-road neki. Ajde. Idemo u TF2 da nabuđimo to. Ajde. Idem ja prvo pa ćeš ti. Dobro. A nemoj se sve mene, brate, čekaj. Idem bro kurac, šta si... brate, snimamo, brate. A šta si uzu to? Čekaj bre, nešto me banovaš ovdje, bre, neki bugovi mi udaru. A i meni nešto ovdje zabavljamo. A čim sam ušao vidiš ono, brate, bugovi. A mnogo igramo. Cijepamo, brate. Cijelo dan spunimo. A, sad radiš, to ti je život. Kad nema šta drugo. A si još tu? Ja sam, evo izlazim. Dobro, evo, ja sam ušao. Ajde, meni ne smetaš tamo na nomu. Dobro, brate. Hidroulik obavezno stavi. Nego, meni se neki ban ovdje, brate, udariše. A či idemo kod moje Kolibe gore? Da, brate, evo idemo. Ne, idemo kod tvoje Bubo. Kod moja, dobro. Još je, brate, kreći moju, tako da ne bi baš da narod gleda. A, evo sam ja iza tebe, brate. Dobro, brate. Če doradimo neke registracije ovo ono? Ne sad. Neki čiteve da ubacimo. Čitevi, to ja ću poslije da hakujem. Ajmo, Bubo. Mogu ti cijepaš ti čitevi nešto ovo ono, a? Može, brate, poslije čitevi da rade malo. Ali nećemo još. Mnogo, znači, gledalci, ko igra sam, može, znači, da dođe na ovaj server, mnogo je moćan server. Sve može da radite, kao real život. Samo nek se javi meni i Bubi, mi će da mu damo link, IP, sve. Isto i Old School je mnogo dobar server. Da, to sam skoro bio igrao. Ali to je ono baš pretjerano, brate, real life. Samo vam mora da se hako, znači... Evo sam gore, ej! Vidim, nego ne mogu nešto ovdje da četvorim, gledam gdje di steno, brate. Ja sam izašao iz pitke. Brate, snimamo, brate. Brate, pa šta da ne što snimaš? Narod ovo gleda, brate. Pa brate, mora neka gleda, brate. Šta kažeš? Pa neka gleda, ja šta moram... Ni narod nije bolji od tebe, al? Pa kako? Ajde, deaktivej. Čuti će ne čuje, nako će ne pobije. Evo me, stižem. Znači, dragi gledalci, youtuberi, molimo vas 100 suba.
mnogo bi nam značilo. Kako ne bi. Pusti jedno Vitu iza Bubo. A, Vitu, ajde pa da vidim da izlaziš. Šta se ovo nešto pogubi smo, lebo, ti Ajde bre, evo i koliko Bubo, odo bre, ne, lebo, bre. Ajde, stigli smo. Ajde, kod moje idemo. Čekaj, da vidimo nešto vam moja koliba, nešto ovo. Evo, čekam te na Ovo Bubu. 0 dinara, brate. Šta? 100k, koliko je to? 100.000? Aha. Be, ovaj ću ti dam ja 100.000. Ne, bre, ne voj daješ za to. Sad smo svakako malo slabi sa parem. Ko je ovaj? Kriza, brate, kriza u cijelu zemlju. Brate, jako došao mamo, Beržić je me bio vamo. Evo, brate, stižem. Juri već je me matijeve mu sve. Evo, stižem, brate, stižem. Evo sam, silazim ja dole, ništa, ne brini, evo sam. Evo, ja se zaglavim. Evo sam ja na prugu, sretao sam dole. Evo, stižem ja, čekaj, u mesto stani, u mesto. Evo sam. Sad ću dođem kod tebe, Sjedaj u džip. Ili ne, idem, brate, ja. Ajde ti vozi ti, ej. Evo, teram. Dođu mamo, bre, da uđeš u džip, preko da voziš. Vozim nekog Mercedesa, brate, tamo neka zjazanja. Čekaj, evo stiže nam. Pazi, nemoj da pobije voz. Šta? Ima, brate, ovdje vozevi. Ovo ti je poznata pruga. Braljina Stalać, brate, ima vozovi, ne daj Bože. Gaš da ne pobije kao onog na prugu u grad Stalać. A gdje ti je koliba? Ne znam, bre, nešto se izgubi. Ne mogu gore nešto. Znači ovaj server, youtuberi, znači ko gleda nas, ko nas prati. Hvala Marku Stojkoviću, znači prati nam svaki klip. Da, hvala stvarno, dečku. Znači mnogo je servera ko igra Marko Stojković. Neka nam se javi, mnogo je dobar server, može da uđe s nama u klan. Ali mora da skine verziju 0.3.7 sam. Da. A ne znam, brate, što menjaju, nego ja u mobil imam 0.3, brate, verziju. Tako ako treba neko mogu da mu dam. Ovo nije normalno, bre, 5 miliona za kuću da dam. Ko, bre? Ovo je ovdje. Ne, bre, viš da kriza po zemlje, bre, nema se, ne može se, bre. 5 miliona da dam normalno, bre. Ovu krizu. Kile, bre. Nema ništa. Ajde, ja sam samo pravo. Dragi youtuberi koji nas gledaju, ja i Vlada, znači za Android igrice može da se javite za hakove. Da, što ga treba da se hakuje, tu smo. Ja imam, znaš da imam 2 programa, Vlada? Šta? Imam Game Killer i ovaj Game Hacke. Znam, a ima to se gledao, Game, brate, Killer je ono, zakon. Ali, brate, glupo je što FIFA ne može da se hakuje. Može ona se hakuje, ne može da kupuješ igrače. A to, imate igrice što su zaštićene. Znaš da sam hakovao ono na Face, Social Empires. Ima, brate, neki sajt. A znam ja, brate, hakujem svaku igricu, meni na Face svaka igrica hakujem. Ja, brate, ja ne mogu da igram da ne hakujem. Brate, ne mogu ni ja. Gdje ćemo? Idemo kod Jerrya, brate, kod Jerrya. Ne da uzme neke kola sad, ne. Da viš, brate, šta Laza, brate, vrća, pozdrav za njega. Da viš da dečko priču u školu, bili mi negdje, ja i on, i dođemo, brate, iz Zerza. Martin, brate, Jerry dobio sina, slavi se, pije se, znači ne daj Bože. I seko se prte, si čuo? Znam, čuo sam, brate. Kak je to specijalno? Šta ga briga? Sutra, ako želite, javite se u komentare da snimamo drugu epizodu. Javite se u komentare. Da, će da bude i druga i... Pogledaj baš te kuće, brate. Još da je moja. A dobro, možda spavam ovdje. Da, brate, možda prespamo. Rekao nam onaj, brate, da možda... A, čovjek lijepo reče. Kaže, možda budete tu. Samo pazite, ima Rottweilera tu. Ima i Banova, brate, tu ima dosta. Ajde, činimo s tvoja ili s moja? Sa moja.
Ajde. Čekaj sam da nađem ovo neko kola. Če uzmemo neka nova, nego ja rekao da preparkiramo ova kola ovdje. Ako. Sa čim snimaš bre, s Fraps? Nego novo dugo bre gledam, snimio sam neki 10 minuta, 2 dana brati nisam gašao komp. Tako da ne znam ovaj snimak ako bude mnogo dug, pitanje da će ga stavimo. To pa 20 minuta dovoljno, ajde vozite. Tako, a nažal brate ti 20 minuta, nažal tu ima nekih 10 giga. A dobro šta? Krećemo. Da vidiš, a si čuo za Sami? To ti je brate da staviš modove za kola. Da vidiš da sam stavio žešće moći, da vidiš u klip, jer ti ne može ovako da vidiš. A ne mogu. Či da vidiš u klip, kada ga posle premotiš. A znam ja sam radio neke modove, ali počeo da mi sjacka kompjuter, da baguje kompjuter i ja to sve izbrisam. Ja sam i Superman mod nekad bio radio. To je brate žešće. Ima brate oni modovi, pritisneš trojku i onda ti se pojavljuju kola koja hoćeš. Znam, Carpack, znam za to. Mnogo moćno. Ali nema niko brate neka tuča da se uradi nešto. Nema ništa brate, kako ja vidim od ovoga sad nema brate ničeg. Nego nešta, ovo je bilo... Ajde se bijemo s ovo obezbeđenje. Koči. Nego znaš šta Bubo, neću sad adeš malo tuče, neću mnogo dug brate snimak, još da se pobijemo sa nekog i to brate. A posle ćemo duže broj 2 i to. Idemo, krećemo. Stavi košu crtu JP. Impuls 99, pogledaj što može smo rađeni. Evo ga ovaj, daj da ga ima puške brate. Juri to tamo. Ako ima brate pušku, ono begaj. Beži! Sad će nam pobije. Evo ga neki ciga. Uzimaj neki motor i beži. Ajde, u motor brate sjedimo i to je to za danas ljudi. Će da snimamo još serija. Možda večeras izađe i druga epizoda. Da. I to je to, pozdrav od mene i... Kaži Bubo. Beži. Dobro, će se snađemo, sad ću da prekinem snimak. To je to ljudi, pozdrav od mene i Jove. To je to. Ajde, molimo vas za 100 suba. Da, vidimo se ljudi. Ćao.